Dođevole, devojke, pogledajte samo sve ove slatke parove. Da, svi sporo plešu osim nas. Zar nas danas niko neće pozvati? Da, najlepše smo, ali nas niko ne poziva. To je baš čudno. Momci, da pozovemo devojke na spor i ples. Smiley, ako im budemo prišli, ignorisat će nas. Znaš što treba da uradiš da pozovemo nove devojke? Da ih očinimo ljubom. A koga, na primjer? Tu su dve lepotice. Košarkaši. Wow, devojke, pozvaće nas košarkaši na spor i ples. Pa, devojke, da li ste za jedan spor i ples? Pa, možda, da. Hajde, Mary. Dođavola, šta je to? Eto naših košarkaša. Devojke pale su na druge. Samo nam se svete. Smile, zašto si me pozvao na spori plis? Ja sam ti simpatična. Mary, možeš li staviti ruke na moj vrat? Naravno. Oho, pogledaj Mary. Stavila je ruke na Tomin vrat. Pa, devojke danas imaju više sreće od nas. Dakle, devojke, šta god hoćete, ali ja idem da pozovem Romea na ples. Ne mogu da čekam. Srećno. Jo, zašto uvek ima više devojčica nego dečaka? Pa, postoje i zombi, oni su slobodni. Sačekaj minut, Zak, da li igraš? Ne, umoran sam. Da, da, čudaku. Devojke, sada ću da pokušam sreće sa zupom. Zup? Ja bih plesao. Ja imam sreće, devojke, za razliku od vas. Zalina, možemo li da igramo? Kostja nema dovoljno prostora, treba mi veliki plesni podijel. Pa nama niko neće osloboditi baš sve. Zabava će se završiti i samo ćemo ti i ja plesati. Okej, treba da sačekamo samo 3 sata. Romela, idemo na ples. Ne mogu, zgazit ću ti noge, ali... Veruj mi, ja ću te naučiti. Pa naravno, Dima i Loren igraju, ali Julija i Gigi se lepo kreću. Slušaj, ti uopšte ne igraš. Što, nemaš para? Dima, igraj bez da mi staneš na noge. Gigi, možda je to dovoljno, želim da plešem sa momkom. Julija, nemamo momke. Devojke, zavidite mi. Dakle, devojke, mislim da nemamo šta da radimo na ovoj zabavi više. Slažem se. Zaustavite zabavu, svi se zabavljate, a ja sam tužna. Luda Jana se opet pojavila, šta ona hoće? Šta se desilo? Jer se svi zabavljate, slavite noć veštica, a ja sam ovde tužna. Jana, zašto? Ne budi tužna, pronađi ovde svog zmaja. Moj zmaj nije ovde, drugarica me ostavila i otišla sa svojim novim dečkom, da. Pa šta onda, pošto si ti tužna, treba cijela žurka da se zaustavi. Ljudi, ko je za to da zaustavimo sve? Niko. Hajde, Jano, nemoj biti tužna, ni mi nismo raspoložene. Košarkaši plešu sa drugim devojkama. Da nas nerviraju. U redu, devojke, napustimo zabavu. Čekajte, mogu li sa vama? Treba mi prijatelj sad. Super, Jana je našla da vam se nakači. Devojke, zečice su otišle sa horizonta. A to je stvarno cool. Sad će košarkaši plesati s Karinom i Meri, a onda će nas pozvati. To je to, ne želim više da igram. Kako to misliš? Prekletstvo, već su otišle tamo. Dakle, vi ste nas upravo iskoristili. Ostavi nas na miru. Okej, okay, Karina, idemo. Ovi momci nas i ovako nisu dostojni. Hej, baba, idemo da pojedemo nešto lepo. Idemo, i baba je gladna. Momci, da li plešete? Ne, mi jedemo. O, puter kifla. Ako nas niko ne pozove da plešemo u roku 10 minuta, onda i mi odlazimo s ove zabave. Ne, sačekat ćemo do kraja zabave. Možda se pojavi neki vitez. Mary, znaš, bolje jesti. Da, nego ples s ovim košarkašima. Gigi, dolazim odmah, samo 2 sekunde. Učitelju Mike. Da, Julija. Mogu li da vas pozovem na spori ples? Julija. Molim vas. Maskoto, vratit ću se uskoro. Cool, Julija, ti si izdajica. Bolje da odim i pojedem nešto. Devojke, molim vas, saslušajte me. Dobro, hajde, otvori nam svoju dušu. Naše uši su slobodne. Šta, Ljalje nema i odmah si došla kod nas. Dakle, moja prijateljica Ljalje izlazi sa Alenom i podržavam sve, na sve moguće načine. Ali on se i meni dopada. Nadala sam se da će me pozvati na ples, oni su pobegli. O, a kuda? Verovatno su otrčali u restoran da proslave noć veštica. I znate što je najinteresantnije? Ljalje me nije pozvala. O, Jano, ne brin. Ni, to je takvo pacovsko prijateljstvo. Koliko puta ste se posvađali, koliko puta ste se ponovo pomirile? Ovog puta je drugačije, ne mogu je tako oprostiti.
Pa, poslušali smo te, sada idemo u našu sobu. Jana, ne budi tužna, zaboravi na to. A, mogu li kod vas da prespavam? Tako sam tužna i usamljena, molim vas. Pa, okej, okay, onda. Hvala, devojke, tako ste ljubazne, divne ste, hvala. Dođavale, devojke su otišle. Rome igra sa Nastijom, a zečica nema. Dokle god Rome igra sa Nastijom, možemo otići u njihovu sobu i pričati sa njima. Super ideja, šta da im kažemo? Neće nas pustiti u sobu, ljute su na nas. Mislite, ljute su na vas, ne na mene, vi ste plesali sa drugim devojkama, ne ja. Slušaj, Zakat, ne ljuti me. Tebi je lako jer nisi nikad imao nikakav odnos sa Majom. Zašto sa Majom? Ja želim da pričam sa Knopom. Pa samo napred, srećno. Knopa neće ni pričati sa tobom sada. Momci, imate 5 minuta da razmislite, ali kažem vam, pomirit ćemo se sa njima večeras. Razmišljamo. Učitelju Mike, hvala vam što ste plesali sa mnom. Plesala sam sama s učiteljem Majkom. Nema na čemu, Julija. Julija, šta smo se mi dogovorili da ćemo na zabavama biti zajedno? Gigi, idemo u toalet. Dima, ovo je najbolja zabava u mom životu. Bla, bla, bla. Dima, shvati moje reči ozbiljno. Ova zabava je najbolja jer sam sa tobom, razumeš? Lore, nisam raspoložen. Zašto? Jer sam izgazila noge. Ti si meni stao na noge. Devojke, pa da li smo mi ovde stvarno najnesrećnije? Blondine. Šta ne? Vi i ja sedim ovde i ja sam uglavnom blizu toaleta dok Stella pleše sa Zupom. Kakav krš? Pa blondi Stella nije bila stidljiva, a Zup se složio, imala sreće, znaš. A za šta su nam potrebni zombiji? Demajke, dolazim do vas. Samo smo plesali i po mom mišljenju ja sam se zaljubila. Cool, nadam se da ga bar nisi poljubila. Blondi, zašto tako vičeš? Još nisam. Pa verovatno si zaboravila da je on zombi. Ples je jedno, ali poljubac, to je drugo. Želiš li ti da budeš zombi? Pa neka postane zombi i napusti naš tim onda. Dakle, devojke, hitno moramo da razočaramo zombije. Trebaju nam momci, jer se već osjećam kao gubitnik. Okej, devojke, ja ću iskoristiti ovu priliku. Čekaj, možda se Blondi samo uzbudila. Čekaj, kako to misliš razočarenje? Šta ako postanemo zombije? Si razmišljala o tome? Znate šta, devojke, zečice to nisu uradile, a kod nas će žabe sigurno uspeti i zombi će postati cool tinejdžeri. Jasno? Da, sve je tako jednostavno i lako. Blondi će sutra sve zaboraviti. I ja neću zaboraviti, jako sam srećna. Okej, okay, devojke, hajde da provedemo večer devojački, okej? Okay? Ja sam sa vama, ja sam vaš tim. Drugačije ne može biti. Devojke, hajde da čitamo ljubavne priče iz Love Is. Hajde! Ja ću početi. Ljubav je uživanje u toplom ćebetu, u hladnim danima. Ljubav je nešto što treba negovati. O, kad bi sve bilo ovako zapravo. Da, nažalost, to su samo beleške. Šta je da što se ne dešava u stvarnom životu? O, devojke, ne budite tužne, ali tako smo se Nastija i ja zabavljala s Romeom na plesnom podijumu, razumeš? I Ljalja s Alenom. Jano, ako stalno plačeš, izaći ćeš iz naše sobe. Dakle, naše raspoloženje nije baš dobro, ali ga ti pogoršavaš. Jana, pročitaj. Ljubav je sanjarenje. Ja imam napisano, ljubav nije da ga noć opterećeš svojim problemima, ali sada ja nemam voljenu osobu, a ti, Jano, me opterećeš svojim problemima noću. Pa, devojke, hoćemo još? Da. Devojke, kako ste? Ja došla. A što ona radi ovdje? Nastija? Ne ona, ja sam Jana. Jana provodi noć sa nama. Ima trenutno problem u životu. Devojke, šta radite? Mi smo tim zečica i to nije mjesto za nju. Nikoga ne bi trebalo da zanimaju njeni problemi. Devojke, nećete me izbaciti, zar ne? Ne, Jana, opusti se. Nastija, pojedi žvaku Lavizi i pročitaj svoju poruku. Znate šta, devojke, nisam sigurna da mogu da se zabavljam dok je ona ovdje. Nastija, čujem ti, pročitaj. Čekaj, maskoto. Ljubav je davati komplimente svaki dan. Pa, Romeo te je pohvalio. Da, devojke, ne samo jednom inače, ali s njim je teško plesati. On mi gazi noge kao medved. Nastija, to je jer si ti mala, a njegove noge ogromne. Nije smešno. Devojke, jel mi možete pomoći da izbacim Alena iz škole? Kako? Dijana, ali ovo je tvoja škola. Jano, ja ću ti pomoći, ni meni se on ne sviđa, želi da zauzme moje mesto. Maskoto, ne brini, on neće zauzeti tvoje mesto. Ima jedna maskota, to si ti. A, Jano, ti prosto imaš takvo pasovsko prijateljstvo. Možda bolje to da promeniš. Na bolji način.
Da, devojke, kome ovo savjetujete? Pacovima, oni se nikad neće promijeniti. Pa, to je moguće, imam prijateljicu Ljalju, ona uvek odlučuje o svemu, a ja se samo slažem s njom. I to je to. Primijetili smo to, Jano. U redu, devojke, pošto večeras imamo prenoćište, hajde da bude zaista zabavno. Horor priče? Da! Ko počinje? Ti? Ne, ti, Knopa, ti si predložila. Ja ću početi. Užasni Alen je došao u školu i odlučio je da zauzme moje mesto. Maskoto! Hajde da uradimo nešto strašnije i mnogo ozbiljnije. U redu, kad sam bio mali, bio sam na ljuljašci, ljuljao sam se i neka baba je prišla i ljuljala me je i tako ljuljala me čitav dan na suncu i ja sam bukvalno izgoreo. To je najstrašnija priča koju znam. Tako strašno. Maskoto je izmislio priču i sam je ispričao. Sada hajde da poslušamo moju priču. Bravo. Samo nemojte da se upiškite od straha. Dijana, reci nam, već je zanimljivo. Dobro. Jednom sam ja prespavala kod Knope u kući. Dijana, ne govori. Ne, Knopa, svi treba da znaju ovu priču. I odlučila sam sa Knopom da se popnemo na njen tavan. I na tavanu je bila kutija. A iz kutije su virile crvene patike! Dijana, priznaj, izmislila si ovu priču. Ne, ova priča je istinita. Slušaj dalje. Dakle, Knopa i ja smo se jako zainteresovale kakve patike su u toj kutiji. Prišli smo bliže, iako smo se jako uplašile. Ali smo bile zainteresovane. Prišli smo bliže i vidjele noge. O moj Bože, Knopa, šta se dešava na tvom tavanu? Velika, velika tajna. Ne više, Knopa. Devojke, možda ne morate više da ispričate. Već je postalo strašno. Ne, slušajte, ispričat ću vam. Dakle, vidjeli smo noge u crvenim patikama. Prišli smo još bliže i tu su virile ruke. I ko je to bio na kraju? Prišli smo još bliže i jako smo se uplašile i vidjeli smo da je tu maneken. Moj tata je držao prodavnicu sportske opreme pa jedan maneken ostao na tavanu. Da, ali bio je toliko realan da je bilo toliko zastrašujuće. Da, djevala, devojke, stvarno ste mislila da neko spava u kutiji na tavanu, strašno. Pa da, Nastja, pomislili smo da neko spava u toj kutiji. E, sada ja pričam priču, okej? Okay? Hajde! Pa, Gigi, zašto si me dovela ovde? Julija, noć je veštice. Predlažem bekstvo iz seoske kuće, odlazak od komšije i sakupljanje slatkiša. O, ne, Gigi, neću izaći odavde noću, jako se plašim. Julija, ko će ti se plašiti? Ti si u kostimu kriminalca. Gigi, iako sam u takvom kostimu zločinca, ja sam krhka devojka i ne mogu da se branim, razumeš? Ali klovin će te braniti, vidi. O, Gigi, jako smiješno. Imamo tako lepe kostime. Pa, idemo da uplašimo žabe? Idemo. Ako nam ne daju bombone, bit će jako strašno. Deda i baka će ih uplašiti. Ne, to su devojke. Moram i ja da ih uplašim. Ne, ja ću. Dima, nažmi kao se kao ja, pokušavaš da se pomirimo? Da, Kostja, pokušavam. Stvarno bi bilo lepo. Kostja, ne ponašaj se tako. Koliko puta Dima treba da dođe kod tebe? Kostja, ne oprašta izdaje. Zalina, ne mešaj se. Kad vas nije bilo, Kostja i ja smo se stalno svađali i mirili. Momci, da li vam je dosadno kao i nama? Ne, zabavno nam je. Možemo da vidimo. Zašto su zombi tako zli? Izvinite, devojke, imamo nešto u planu sa žabama. Konačno sam našao devojku. Šta vam nije jasno? Idemo sa žabama. Srećno. Devojke, zabava je sada gotova. Molim vas da se sklonite. Ajsi, ja moramo sve da rasklonite. Pogledaj gospodina Majka kako pleši ne prestaje. Gospodin Majk, 3 ujutru je, vreme je za spavanje. Momci, samo što je noć veštica tako cool i onda ja moram da plešem. Kostja, molim te. Dima, već sam ti rekao, na silu nikad nećeš vratiti naše prijateljstvo. Razumeš? Okej, Kostja, više ti neću nikad prići ako ti već naše prijateljstvo uopšte nije bitno. Konačno se razgovor završio. Ovaj razgovor nije morao ni da počne. Zalina, sada konačno možemo plesati. Da. Loren, vidiš li mi suza? Dima, ne vidim. Pa idemo. Ne blamiraj se, šta to nosiš? Okej. Hajde da kažemo devojkama da smo došli da pričamo horor priče. A ja ću im reći da smo ipak možda i došli samo po slatkiše. Da, budi smaračka od Tomas i Brolesti, oni su tako dosadni sa slatkišima, nemogući su. Pa što stavimo ovdje? Hajde da probamo, devojke će biti srećne. Devojke nisu ljubomorne, već su samo uvređene, razumeš? One su samo ljute na tebe, ja nemam ništa s tim. Sve je u redu, sa mnom i se nastavim. Sve je u redu, sa mnom i se nastavim. Devojke, čao. Šta vi radite? Verovatno pričaju priče. Dakle, onda me je taj klovan skrabio.
Društvo, imamo goste. Devojke, izvinite zbog ovog groznog klovna koji pleše sa Mary. To je bilo namerno. I nije bilo u redu. Mi smo želeli da budete ljubomorni, da nas pozovete na ples, ali vi to niste uradile. Sve ste pobegle, sem Nastije. Znate šta, košarkaši, super nam je bez vas. Uskoro će moj red da pričam horor priču, gubite se. Košarkaši, prestanite da testirate živce devojaka. Znači tako? Devojke, uskoro će da dođu baki i deke poslat kiše, zar vam ne trebaju čuvari, a? Momci, mi smo sami čuvari. Dakle, laku noć. Čak i meni? I meni. Svi! Pa dobro, devojke, čekajte da vam dođu poslat kiše. Ne samo baka i deda. Oh, ovi košarkaši su tako brutalni. I jako bezobrazni. Tako su smiješni. E sada, želim ja da ispričam horor priču. Pa Ljalja i... Ne, Jano, molim te, ne spominji Ljalju više. Okej, okay, dobro, znate šta, jednom sam iskopala kutiju i znate šta je to bilo? Okej, okay. Ljudi, stavite like, pretplatite se na kanal, kliknite zvonce i čekajte nove cool epizode. Pa nastavit ćemo da slušamo Janinu horor priču. Ćao! I šta je onda bilo? Pa onda smo pronašle jednu igračku koja je rekla mu... Šta? I tako samo radila mu... Šta?